među prvima nam je opština Pirot pomogla, poslala ono što je najurgentnije, čizme i druge vrste pomoći koja je omogućila da mi nesmetano spašavamo ljude i da ne dođe do neke zaraze. Ono što sledi, šteta je ogromna, negde oko 10 do 12.000 hektara zemljišta je, poljoprivrednog zemljišta je pod vodom i još uvek su i neki delovi pod vodom, tako da ćemo imati problem verovatno sa poljoprivrednim proizvodima. Velika je i tu solidarnost ljudi iz viših sela koja nisu bila poplavljena, donose za prvi trenutak hranu da možemo ove ljude ovde da obezbedimo. Imali smo u stočnom fondu gubitak, dosta životinja je uginulo, uglavnom kada se uzme na tu celu površinu, to nije veliki broj, preveliki broj, ali je velika šteta za svakog domaćina koji je izgubio jednu, dve svinje koje je imao. Ono što je još vrlo bitno, komunalna služba u potpunosti funkcioniše, pomoć su nam pristigli i iz Danske ekipa specijalizowana koja je pomogla da vodovod osposobimo, inače bi to trajalo još sigurno 20-ak dana sa jakim pumpama, jedinica koja samo to radi iz Slovenije, iz bratske opštine Radovljica, iz Kanjiže, svako je pružio ono što je mogao u tom trenutku maksimalno. Za njih je to takođe veliki napar, za nas je to izuzetna korist. I mi smo, mogu da kažem u ime opštine Svilajnac, kao predsednik Skupštine opštine, izuzetno zahvalni pre svega vama, opštini Pirotu, zahvalni smo i svim drugima koji su nam pomogli kad nam je trebalo. Nadam se da ćemo se u zdravlju i veselju u nekoj boljoj situaciji družiti još više, ali se pokazalo ko su nam pravi prijatelji.